turistima, autokampovi su naročito popularni. Da, za novi izbor Zasavica, a šta ih tamo čeka, pitamo Aleksandra Plavšić. Aleksandra? Ukoliko odlučite da posetite kamp u Zasavici, autokamp u Zasavici, dakle koji funkcioniše u okviru specijalnog rezervata prirode Zasavica, mi vam preporučujemo da odete upravo u ovim vrelim danima koji nas očekuju. Dakle, tamo ćete naći osveženje svakako, a ono što je bitno, treba da napomenemo da je dva puta ovaj kamp proglašen za jedan od 100 najboljih kampova u Evropi u konkurenciji od čak 27.000 kampova. Zbog toga mi vas sada vodimo i slikom da vidite kako to sve izgleda po veoma visokim standardima. Kapacitet ovog kampa je nešto više od 40 mesta na kojima je obezbeđena pijaća voda kao i električna energija. Svako parking mesto je uređeno stablima i cvećem. Kamperi koji ovde borave uglavnom su stranci kojima je ovaj kamp tranzitni. Moj muž je našao na internetu ovaj kamp. Veoma je dobar izbor jer je ovde veoma mirno i mislim da je jedan od najlepših kampova u kojima smo bili. Čisto je i opremljeno, a Sremska Mitrovica i rezervat prirode su izuzetno blizu. Idem do Alpa. Kamp je lep. Ovde se odmaram i skupljam energiju za dalju vožnju biciklom. Osim toga, postoji i prostorija za druženje gde postoji potrebna tehnika za razonodu kao i kamin za roštilj, ložište za kotlić i drugi prostor za pripremu hrane i pića. Sazidan je i modern sanitarni čvor, a postoji i bežični internet. Nažalost, Srbija još nije prepoznata kao turistička destinacija, tako da smo mi uglavnom tranzitni kamp. Ostaje na našim sposobnostima da ih mi ubedimo da vide lepote Srema i okoline. Najčešće, znači najveći broj gostiju je ipak tranzitni. Ostalo, ubedimo da obiđu Srem, najčešće Fruškogorska tura, to su manastiri, i drugo je Mitrovica i stari Sirmijum antički grad. Ovaj kamp dva puta se našao u prvih 100 kampova Evrope u konkurenciji od čak 27.000 drugih kampova. U perspektivi ideja je da se kamp podiže na viši nivo po pitanju opremljenosti, a naročito da se približi domaćim turistima, ne samo stranim koji su u većem broju ovde prisutni. Dakle, videli smo ovu lepu priču, a kako je rukovodstvo ističe prilikom formiranja ovog kampa, njihov cilj nije bio ostvarenje nekog velikog profita, već pre svega prezentacija ovih prirodnih lepota Zasavice i ovog dela Severne Mačve. Samim tim i cene su veoma pristupačne, te izvolite ovim vrelim letnjim danima, raskladite se, osvežite se upravo u rezervatu Zasavice.